ću najbrži crvendač na svetu. Mislim da je Cvrleta nešto spopalo. Juče se ispilio, a danas već traži crvići. Kako vreme leti. Vremenska prognoza nije sjajna. Dame i gospodo, vreme je da se odleti na jug. U pomoć! Ima li koga? Mama, ovde sam! Jej! Čekajte me! Čekajte! Vidjet ćemo se opet, znam to. Obećavam ti. A što nisi odleteo na jug? Mene su ostavili. Ako mi učiniš jednu malecku uslugu, otpratit ću te bezbedno do Rajske doline. Nedostaje ti ptičica, zar ne? Samo prava ljubav učinit će da poletiš. Ja sam Gosen Živorat. Ja sam Cvrle. Cvrle! Oh, bello, lepo ime! Ćao, Cvrle! Cvrle, nikad ne letiš sam. O, dobar dan! Otkriću vam trik kako se kuva matora ptica.